Pozdrav ljudi, evo su vade danas. Danas sam odlučila da napravim jedne ramazanske lepinje. Možete jesti ovako sa čorbom, sa grahom, a možete pripremiti ćevape, pljeskavice, pa da počnemo. Tu sam pripremila 1 kg brašna, pošto je nas više nam treba veći, a vi ako vas je manje, samo raspolite sve. Brašno sam prije prosijala. Kao što vidite, tu imam germu koja je već odradila, 2 kese kvasca, malo šećera i 300 ml mlijeka. A prije toga ćemo da stavimo sol. Pošto je kila brašna, 4 male žlice soli. Tu. Ćemo sve da promiješamo, sastavimo. Sad dajemo kvasac. I tu imam mlake vode 300 ml. I jogurta imamo 10 kašika. I to se sve fino izmiješamo. Ja ću se kašikom dok se bude dalo, kad ne bude se rukom. Tijesto mora biti mehko, da se lijepi, da bi lepinje bile dobre. Kao što vidite, to mora biti tako mehko. Ako vam sobna temperatura nije nešto toplo, tijesto dobro pokrijete s nečim da mu nije ledeno, da prije naraste. To tijesto mora da se udvostruči. Koliko ga sad ima, još jednom toliko. To od mog tijesta će biti 8 lepinja. Tako to sad izgleda. Nemoj da vas ništa brine, to mora biti tako. I sad to sam prelijete sa uljom i promiješate da ovako kao ja, da to ide ispod. To bi bilo to. I sad tijesto pustimo, pokrijemo da uzhaja. Dragi moji, kao što vidite, moje lepinje su uzhajale. Sve odvisno od vaše temperature, kako imate. Za sat vremena moje su nadošle. I sad podlogu pospijete što više brašna da vam se ne bi lijeplo. Evo. I tijesto fino izručite. Se malo lijepi, to mora biti tako. Sad tijesto raspolite samo na pola prvo. I od te polovice napravite 4, od druge 4. Opet na pola da vam je lakše, ali ja to ništa ne važem. Tijesto je jako dobro. Sad tijesto samo napravite u obliku loptice, evo ovako.
Evo ovako, sastavite i pustite tako. Tako oblikovano tijesto pustite jednih 15 minuta da još malo naraste. Ništa puno prekuhavati. I tako sve napravite loptice i pokrijete 15 minuta. Lepinje sasvim ovako malo pritisnete. Kad sve te napravite, prvu turu date već za peć, idete po redu. Koje ste prve napravili, te date da se peču. Evo, dragi moji, kako moje lepinjice izgledaju. Malo sam i ovako prošarala. Posula sam brašno. Evo vidite veličinu. Rernu sam uključila na 250 da se zagrije. Koje ste prve oblikovali, te date da se ispeču. I tako po redu pečete. Ja sam već dvije dala da se peču. Pa se vidimo u nastavku videa. Evo, dragi moji, kao što vidite, moje su lepinje ispečene. Evo, pogledajte. Sad vi možete jesti lepinjama šta hoćete. Ja ću vam u nastavku videa pokazati šta ću ja jesti. Evo, pogledajte. To je tako mehko, tako da ne znam šta da napraviš, a one se vrate u isti položaj. Pa kad budemo iftarili, ja ću vam pokazati šta ćemo mi da jedemo s našim lepinjama. Pa se vidimo u nastavku. Evo, dragi moji, kao što vidite, šta sam ja napravila od svojih lepinja. Napravila sam nam ćevape. Evo, pogledajte. Slobodno. Sve je tako lijepo. Moje su lepinje tu. Imam još da... Pogledajte. Tako su mehke. Pogledajte. To možete jesti i sa pljeskavicama i napraviti sendvič, jesti nekom čorbom. Još sam tu, evo, dodala se malo paprika. Mi volimo, ja i muž, paprike pržene. Tako, možete pogledati moj recept. Pa ako vam se svidi, možete probati. To bi bilo za danas, dragi moji. Lajkujte, komentarišete, pretplatite se na moj kanal. Vaš ništa ne košta, meni puno znači da moj kanal malo poraste. Svaki dan ću vam nešto novo napraviti. Možete pisati ako želite nešto od stare hrane. Eto, ja sam danas ćevape da malo zamislim da sam u Bosni. Ništa. Ljubim vas, vaša Suvada. Do idućeg videa. Ćao!